Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić. Danas pričamo kako da napravite osnovu, odnosno kako da kreirate kampanju na društvenim mrežama. Pa da počnemo od samog pokača četka. Znači, prva i osnovna stvar je, jedno što je onako, da kažemo, common sense, vi morate da stavite ciljeve. Znači, koji fucking cilj vi hoćete da dosignete sa vašom kampanjom? To je užasno bitno, ne? Znaš, obično ljudi dođe, ajmo neku kampanjicu da napravimo. Ok, zbog čega? Iz kog razloga? Šta hoćeš da uradiš sa tim? Kažeš, ok, to je cilj. Taj cilj ćemo da dosegnemo s tim i tim koracima. Ok, ti koraci moraju da budu merljivi. Užasno bitno. Znači, prvo napravite to. Da kažemo, mi hoćemo, recimo, cilj bi bio da dođemo do 1000 pratilaca na Instagramu. Ok, to je cilj. Kako doći do toga? Vi morate da imate neke pretpostavke, da kažemo uradit ćemo da, okej. Okay. Ali pre nego što još to uradite, znači kada imate jasno definisani cilj, vi morate da uradite jednu malu analizu. Mi to zovemo SWOT analiza. Znate, ko je zna šta je SWOT analiza? Znam. Strengths, okay. Weaknesses, opportunities, interests. Ja se nadam da ste čuli, ako ne... To je užasno bitno. Zašto je to bitno? Bitno je zato što trece koje stavite, obično se dese. Ako vi kažete, ne znam, moguće se desi to i to, kao za inat desit će se. I nije dovoljno samo da napišete, neko uzme i da napiše kao, aha, opportunity je toliko, ne znam, na TikToku raste, imamo užasno jeftin reach, možemo tu da se igramo, možemo, da kažeš opportunity su ti. Ne znam, weaknessi naši su, ne znam, nemamo dobru tehnologiju, možemo ovo, znači. I sad kada sve to napišete, vi morate da kažete šta ćete da uradite povodom toga. Kažemo, okej, to je naš weakness, super, šta ću da uradim povodom toga? Kupit ću iPhone 11, gde ima 3 kamere, gde ćemo da u isto vreme imamo i ovo i ono, nemam pojma šta god daje. Kad kažemo, ok, threat je to i to, kažemo, aha, šta će da, šta, koji su naši potezi ako se to stvarno desi? Tako da, o tome morate da razmislite, stvarno, i SWOT analiza nije samo da se vi upoznate sa životom i da kažete, aha, to je otprilike gde se ja nalazim, nego fucking šta ćete da uredite po tom pitanju. Grozno biti. Ok, onda kažete, ok, znači imamo komunikacijski cilj koji je da, ne znam, se desi to i to, ili da dođe do prodaje, ili da, ne znam, šta god daje. Onda vi kažete, ok, koja je to naša ciljna grupa sa kojom mi trebamo da komuniciramo? I onda morate stvarno da napravite idealnog kupca. Šta je idealni kupac? Idealni kupac je ime, prezime i opis njega. Šta on radi? Koje su njegovi interesi? Znači i psihografija i demografija. Demografija znate šta je, a demografija je znači muško, žensko, koliko ima godina, koliko ima primanja, gde živi, bla, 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 demografske karakteristike. A sa druge strane morate isto tako psihografske da ocrtate. Da li voli vino, da li voli tu muziku, da li šta je njemu bitno u njegovom životu, koji su njegovi interesi, čime se bavi, znači sve te stvari. Kada imate to, faktički vi imate jednu ciljnu grupu. Vi možete vrlo lako onda da targetirate te ljude, pogotovo sa Facebook, u Facebook ad menadžeru, ako idete na Instagram i na Facebook, znači možete jasno da definišete ciljnu grupu i kažete, aha, sa tom ciljnom grupom komuniciramo. I onda mi znamo šta je u njihovim glavama, znamo šta čitaju, znamo koje medije prate, znamo koje brendove vole. Sve to kada stavite na papir, vi počinjete polako da kreirate vašu poruku. Znači ta poruka mora da je appealing za njih. Kako da napravite appealing poruku? Znači, okej, vi znate da ja vozim rošule, i vi znate da ja volim marketing, i vi znate dosta stvari o meni. Ako hoćete mene da targetirate, najbolje bi bilo, zamislite da mi izađete, sad izmišljam neke usluge ili bilo šta, ali da izađe nešto što mene interesuje. Kaže, hej, da li voziš rošule i živiš u Beogradu? Da, to sam ja. Ja živim u Beogradu i vozim rošule. I da li se baviš marketingom? Još bolje, kapiraš. Znači, nešto što će prvo da me pozove, a onda da to ima smisla sa onim što hoćete da prodate, odnosno poruku koju hoćete da pošaljete, odnosno ono što hoćete da dostignete, što je zabeleženo u cilju. Ok. Onda, kada izgradite vašu poruku, onda morate da napravite timeline. Timeline. Šta je timeline? Timeline je raspored časova, faktički. Kada, znači, pitanje je sada šta mora da se desi, u zavisnosti od cilja. Možda morate da kažete, aha, mi hoćemo da povećamo brand awareness tog i tog produkta. Taj brand možda ne postoji, moramo da ga pozicioniramo u glavama naše ciljne grupe.
I onda kažete, ok, kako ćemo to da uradimo? Znači imamo više faza, prvo možda sa PR-om, moramo da ga sa influencer marketingom, da je negde gde možemo više stvari da iskomuniciramo, kapiraš? Znači možda je u toj fazi, pa moramo to da radimo. Ili kako šta god daje, ali počnete da pravite plan kako ćete vi to da plasirate, preko kojih kanala ćete šta pričati, kako bi ga uhvatili. Znači napravite taj neki, da kažemo, marketing mix, što mi zovemo, ali da kažem na društvenim mrežama, kažete aha, ovde ćemo preko Insta storija ćemo da ga pecamo, da dođe na YouTube, onda ćemo preko Instagram IGTV-a da mu dajemo dopune do ovoga, onda ćemo da ga testiramo i da vidimo da li je naučio možda sa multiple choice odgovorima na Insta storiju, ili šta god da smislite, ali znači vi imate komunikacije kanale na društvenim mrežama i kažete kako ćemo da ih koristimo, Da bi naš potrošač, odnosno napravili taj customer journey, odnosno kada do kojih podataka će da dođe kroz svoj život, odnosno kroz tu kampanju. I napravite, kažemo, ok, ponedeljak je dan za to i to, onda druga utorak, blablabla, pravit ćemo to i napravite jedan, znači, sa jedne strane napravite ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, blablabla, i koliko traje, a ovde napravite komunikacijske kanale i onda lepo beležite, aha, ovde ćemo ovo, ovde ćemo samim ovo. I onda još bolje, odmah već napravite i copy, napravite creative i stavite ga tu i onda samo neko ko je zadužen za postovanje ili čak možda sve unapred schedulujete, što ne savjetujem, jer ko zna šta se desi? Ko zna šta se desi? Možda neki... Vi imate recimo ono, o kako je lep dan, recimo neki kopi, a ono padne kiša. Nema nekog smisla. Paralelno, dok pravite sve to, znači imate taj komunikacijski plan, morate isto tako da budžetirate stvari. Što je malo kompleksnija stvar i nije za ovaj klip, ali morate sve vreme da razmišljate o budžetu i morate da vidite koji će reach da dobije, kako ćete ti, da li ćemo stvarno potrefiti tu ciljnu grupu i da li će i koliko puta će jedna poruka da se ponovi, pošto recimo da bi naučili nekoga, vi morate minimum tri puta da mu ponovite u toku nekog kratkog vremena, da kažemo u nekih recimo pola dana, on mora da se sretne sa tim, da bi naučio uopšte o čemu se radi. I onda da vidite kojom frekvencijom vi morate da ga učite, koliko, znači to zavisi, od tako ćete da budžetirate stvari, ali neki put možete, možda nemate budžet da iskomunicirate takve neke kompleksne stvari, onda uzmete, pa smanjite možda ciljnu publiku, pa kažete, okej, ali onda ću, ovo su moji ultra ciljna grupa, ne širite mnogo, kaže, okej, možda ih ima samo 100.000, 100.000, evo komunicirate samo sa njima. Tako da, budžet i komunikacija mora da je usklađena, kažem, to je malo kompleksna stvar, tako da nije za ovaj klip. I naravno, na kraju, sve to morate da dokumentujete i da pratite i da kažete, aha, utorak je presek, recimo, ili ponedeljak ili kada god, i kažemo, da li smo dosegli taj cilj, nedeljni cilj, koliko ljudi je videlo, koliko ljudi je bilo, koliko imamo konverzija, i tako dalje, ili šta god je cilj. I onda trekujete da vidite da li ćete na kraju ubosti taj cilj, znači imate manje nedeljne ciljeve koji moraju da dovedu do konačnog cilja. Jer ako se nešto između desi, kažete, fucking čekaj, moramo... sam zvučao kao ona koja, znaš ona koja gazi? Ne znaš koja gazi grožđe? Onda morate da reagujete i da vidite šta nije prošlo kako treba i da uzmete i da tvikujete i da promenite da sledeće nedelje se ubode taj cilj. To je bilo to od mene za danas. Ivana kaže da nemamo dovoljno kamera. Da, morate da lajkujete, subscribeujete se i da komentarišete ovo. Ma šta rekli, dobro rekli. Hvala da ste gledali i ljubi vas Čika Pera. Ćao!